Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Zovem iz Aranđelovca. Izvolite. Podigao sam kredit 95. godine u Eurobanci u Aranđelovcu. Dobro. Kada sam podizao kredit, popodne su me zvali iz banke, potpisao sam menicu da bi mi posle 15 minuta službenica koja je radila na u banci rekla da ne mogu da, ne može sad da mi da pare, da dođem sutra. Sutra dan sam došao, kaže, slušaj, ova tvoja menica nije u redu, nije kako treba, potpiši drugu. Ja i ne razmišljajući tog momenta sam potpisao drugu menicu. Kada sam otplatio kredit, molim vas, slušajte me pažljivo, stvarno ne mogu da spavam od toga. Kada sam otplatio kredit, otišao sam u banku i zatražio da to raskantamo, da mi vrate dokumenta. Rekao sam da ona službenica mi je dala one papire i jednu menicu, rekao, gospođice, ja sam potpisao dve menice. Meni druga menica nije data. Sumnjam u ovu službenicu koja je bila tada u banci, da tu menicu je zadržala, da sutra, kad ja sam penzioner, umreću, naprašće mi decu, sutra tražit će da mi je dala neke pare. Stvarno, insistirao sam da mi daju drugu menicu, kaže, druga menica ne postoji, vratili su mi samo jednu menicu i ovu dokumentaciju koju sam potpisao kada sam otplaćivao dve godine. Sve sam otplatio, sve to u redu, ali verujte mi, ne mogu da spavam. Šta znam? Pa gledajte, vi ste sami sebi napravili takvog crva da evo ja razmišljam sve vreme dok pričate, ja ne znam ko vama može da dokaže, vi brinete zbog nečega što možda može da se desi u budućnosti, a nema načina da se vrati vreme i da se to popravi. Vi znate i ženu koja je tu menicu vama tražila da potpišete. Da. Zovete iz manjeg mesta, moguće i da i lično poznajete. Da. Pa šta vam ona kaže? Nisam majke mi, jel? A nju ona je otišla u penziju i nju i ne vidim. Pa nađite je pa je pitajte. Možda se ona, ja stvarno ne znam. Na telefon slabo. Ne znam kako. Evo, pitaćemo i goste. Dakle, ovo je stvar, ovo je neverovatno. Dobro, evo. Čovjek će da se uništi, on ne spava. Evo ovako, ja imam 200 izdatih. Verujte mi, ne spava. Verujem. U zadnje vreme sam stvarno počeo da razmišljam, jer napravit će mi problem sutra deci. Neće. Evo, slušajte sad što razmišljate tako. Prvo, vi niste dali menicu toj ženi, dali ste toj banci. Ta banka je kasnije, čini mi se, spojena i preuzeta od druge banke, znači postoji pravni sledbenik, vidite samo. Znači, vas ta žena uopšte ne treba da zanima, obratite se banci. Po dva, menice po zakonu mogu da se puste samo i isključivo uz menično ovlašćenje, gde piše zašto i koja je namena menice. Znači, menica bez meničnog ovlašćenja ne bi trebala da bude funkcionalna. Pod tri, menica je evidentirana na sajtu Narodne banke Srbije. Vidite da li je zavedena, da li nije. Pod četiri, imate pravo da rasknjižite menice, imate onaj nalog za registraciju i za brisanje menica, imaju oni u banci kopiju menica, znači tražite samo, da kažem, taj prepis da vam daju. Krivično je delo da vam neko pušta menice bez osnova za puštanje. Znači, ako bi to neko uradio od strane banke, ta gospođa, mislim, koja to očigledno do sad još nije uradila, već 30 godina, ona bi počinila krivično delo. A čak i da to uradi, taj dug ne bi prešao na vašu decu s obzirom da vas lično gone. Ima onaj zakon o nasledstvu koji kaže da se dug prenosi do nivoa imovine koju im dajete. Tako da čak i u tom slučaju imate način da im bezbedno prenesete imovinu za života, a da vas čak i u tom najgorem nemogućem slučaju vršenja krivičnog dela ta menica blokira sa nultom imovinom. Evo, kupili ste jedno spavanje, jedan san više. Dakle, na ovom je beskreno. Ja imam 200 potpisanih datih menica, bukvalno 200. Pa kako spavaš? Kao beba, bez problema, jer to je deo života koji smo izabrali, ko neće, ne mora i to je to. Znači, menice su ozbiljna stvar, ne možete da dajete menice da ih niste kući skenirali, ne možete da dajete menice da niste zapisali broj, ne možete da dajete menice bez meničnog ovlašćenja, ne možete da dajete menice da ne proverite na sajtu Narodne banke da su registrovane. Kad zatvorite tu partiju, bilo da je dug, roba, novac, kredit, zajam, pozajmica, obavezno rasknjižite menice nalogom za brisanje menica. To se zove menična higijena. Svako ko radi sa menicama, tako postupa. Gospodin što je uradio, on je uzeo pištolj CZ-99, stavio metak i pucao sebi u nogu i sad kaže krvarim.
To je tako svakako u privredi i menica bez meničnog ovlašćenja ne može da se pusti na prinudnu naplatu. Međutim, menica predstavlja verodostojnu ispravu po zakonu o izvršenju i obezbeđenju i može da se pusti na prinudnu naplatu bez meničnog ovlašćenja. Znači, ona kao takva predstavlja izvršnu ispravu. Vrlo često banke, a ja lično sam svedok tome, da kada sam otvarao, recimo, račun, da su mi tražili blanko menicu. Ja sam onako protestuo, rekao sam, pa šta će vama menica sad za, ne znam, bio neki mali iznos, ne mogu da se setim kakva vrsta računa mi je uopšte otvarana. I banke vrlo često, bespotrebno od građana traže silne, tako da kažem, papire, silnu dokumentaciju, pa često traže i te blanko menice. Svakako se slažem s Nemanjom, znači ako bi neko mnogo pokušao... Mnogo se vas dvojice slažete. Da, ne, ali... Nemojte mi zameriti, ali vidite, nije mi... Pa vidite, znate zašto se slažemo? Zato što oko nekih... zato što mi u ovoj emisiji govorimo kao stručnjaci, ne govorimo o tome šta bi... Mi ne koketiramo sa širokim narodnim masama. Da ste doveli ovde političare, oni bi naravno koketirali sa širokim narodnim masama, a ja kao čovek od struke, ja ne mogu to da radim. Evo ga još jedan čovek od struke sa nama, Jovan Kazečević, advokat. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan i hvala što učestvujete u ovoj emisiji. Ali je i, dakle, bavi se, kako ja kažem to? Koketiranjem. Koketiranjem sa širim narodnim masama. Ne, bavi se, govori kao neko ko je i majka, i domaćin, i neko koga mogu otvoreno da pitam gde idu pare. Dakle, zašto ljudi u Srbiji radije i lakše i urednije, u krajnjem slučaju, otplaćaju 50, 100, 150, 200, 400, 500 evra kredit, a nikada ne mogu da sačuvaju i uštede 50, 150, 300, 400 evra mesečno. Jel postoji način da se iskontroliše potrošnja para kada je višečlana porodica i koji su najčešći problemi sa zakonom? Onda dolazimo kod Jovanke u kancelariju Fila i pitamo kad se dešava da zastareva ovaj dug, kad možda zastareva, jel sme banka da me iseli, jel sme banka da me izbaci? Pa mislim da mi svi uvek neko imam utisak da nam fali po neki dinar ili neki evro svaki mesec i vrlo je teško da čovek u stvari i to što uštedi meni deluje da uvek nađemo nešto što nam je potrebno da platimo. Ali u situaciji kad uzmete kredit, onda ta vrsta, ja mislim, obaveze koja stoji nad glavom, onda ona čini onu vrstu presije koja vas tera da taj novac morate da uplaćujete u onom iznosu na koji ste se obavezali. E sad, svaka vrsta ulaženja u bilo kakve pozajmice koje u startu znate da ne možete da vratite, su vrlo opasne. Ja obično budem u šoku kad čujem da uzimaju kredit da idu na more. Iako to možda nije normalno da kažem, ali vrlo teško vi iz odlaska na more možete da napravite novac kojim ćete taj kredit da vraćate. Mnogo mi je logičnije kad se taj novac uzima za nešto što će da oplodi, da kažemo, novac, pa da vam da mogućnost da vratite. Jer neverovatnom brzinom prođe mesec i dođe ta obaveza, isto kao i za račune. Jedan mesec ako infostan, evo, realno ne platite, za malo veći stan vi ste u ozbiljnom problemu i automatski se taj dug uvećava iz meseca u mesec i vi ste za par meseci došli na liniju kod gospodina da se piše tako. Odnosno, dođu u stvari prvo možda i kod nas da pišemo predlog za izvršenje. Mada Infostan ima svoje pravnike i advokate, tako da kod nas u stvari dođu dužnici da pišemo prigovor ili da pokušamo da nađemo način da se to malo oduži. A u stvari to što mi njima pomognemo da se oduži, mislim iskreno sad makoliko je koketiranje važno, samo je skuplje. E, mi naplatimo to što radimo, em ide kamata, em idu naravno troškovi izvršenja koji su propisani zakonom, da li se mi s njima slažemo ili ne. Ali u tom periodu što bi naš narod rekao, možda nas Bog pogleda pa se nešto otvori, ljudi... To je ta situacija. Daj Bože nešto da se desi. Bukvalno. Što će da nam promeni tu situaciju, ali je veliki problem tog zaduživanja.